Na nastupu u Novom Sadu Nataša Bekvalac otpevala je po prvi put svoju novu pesmu Mogu da prođem. Pop zvezda Nataša Bekvalac pre nekoliko nedelja najavila je svoj novi singl Mogu da prođem. Proteklih dana lepa Novosađanka boravila je na Ibici gde je ekranizovala singl koji još uvek nije zvanično objavila. Singl Mogu da prođem ona je prvi put otpevala na nastupu u svom rodnom gradu, a da pesmu čuju i oni koji te večeri nisu bili u Novom Sadu, pobrinuo se neko od pevačicinih fanova koji je deo pesme i snimio. Da poslušate deo pesme Mogu da prođem, kliknite na link u opisu ovog video snimka. Nakon odgledanog snimka vratite se i ostavite komentar šta mislite o novoj pesmi Nataše Bekvalac i da li ima letnji hit.